コンテーンランドに潜入した僕とアプリだが、警備は厳重ですぐにダミアの兵に取り囲まれてしまった。応援に駆けつけたボスコ号もダミアの攻撃に操縦不能になり、火事も効かないまま緊急脱出を試みる僕たち。攻撃からは逃れることができたが、ボスコ号は猛スピードで岩山に叩きつけられてしまった。Drago mi je da si dobro. Ali imali smo sreće. Korko, jesi li dobro? Brod je ozbiljno oštećen. Ima samo još 3 dana do sunčevog prstena. Možemo li opraviti brod? Ne znam, hoćemo li steći. O Bože! Korko, Plavka, naravno da možemo. Samo veselo. Hajde, Vidro! Da, možemo ga popraviti. Tručko odvete u selo. Doći će sa mnogo naroda dok mi popravimo šumenka, zar ne, Žabko, ha? Da. E, ne gubimo vreme. Treba opraviti brod da krenemo čim Tručko dođe. Hajde. U redu, probat ćemo. Takvog te volim! Izdrži, Tručko moj. Trčka žuri, mora da se žuri! Trčka žuri se! Thank you.
Odlično, idite kud hoćete. Jedite šta hoćete. Ah, Damija. Veličanstvo Škorpione, zašto ne daš da pogubim kukuljaša? Nema svrhe pogubiti takvog tipa. Meni je potrebno što više robova. Nisam baš ubeđena. Toliko puta je omanuo da to vređa moj ponos. Ako ne pošaljem njega u pakao... Nisi zadovoljna. Planiraj hvatanje plave princeze. Posle možeš pogubiti kukuljaša. Hoćeš to ponovo da poveriš kukuljašu? Da. Princeza je na mojoj zemlji. Zašto je ne bismo malo poterali? O, to ću ja. Ne, hoću da ti ostaneš ovde. Da. On želi da ostanem ovde s njim. Šta on zamišlja? Uostalom, jedina mi ostaje da verujem veličanstvu. Teraju da radimo ovakve stvari. Ne znam. Oj, zašto moram ovo da radim? Uvredili ste gospodicu Damiju, gazda. Nisam nikog uvredio. Uradio sam sve što sam mogao. Sve. Gazda, bolje ovako nego da nas umlate. Da, možemo da živimo po milosti velikog gazde, jel tako, Đole? Ne treba meni ničija milost! Ej ti, nemoj tu da mi dreva sradim! Ah, molim vas za milost, radim, evo radim. Našli smo pogrešno zaposlenje. Trebalo je od početka da radimo za gospodinu Daniju. Gospodin glasnik, i ti moraš ovo da radiš. Ne lupe taj kukuljašu, treba da se vratiš nazad. Da se vratim? Da, gospodar ti daje priliku, kaže ako... Pravo zaposlenje! Blago nama! To se lepo setio. Hej, bole, Đole, vraćamo se na zadatak. Povratit ću čast, idemo! Aj. Takvi glupanderi, ne znam zašto mi veličanstvo Škorpion nije ovo dozvolio. Nastavi sa radom! Zar ćete ih napustiti? Toliko je naroda u šumi! Žabko, hajde da pomognemo narodu. Žabko! Vidro! Korko! Zar vam nije žao? Lavka, radi svoj posao. No sad ne možemo ništa, šta da radi? Ćuti, Vidro! Govorim sa Žabkom. Žabko, zar ćeš sve prepustiti toj Oluji? Nećeš pomoći narodu. Tamo su deca i starci. Tako, onda idem sama. Šta možemo učiniti?
Možemo li stići do šume pre nego što bude uništena? Pešice! Ali ja... Čak i da stignemo, šta možemo? Čak i ne znamo kakva je to oluja. Sjeti se Enderovih poslednjih reči. Ne smemo zaboraviti smrt Endera i staraca. Zašto su poginuli? Ha? Zašto? Zašto? Smrt Endera i staraca ne sme biti uzaludna. Nek moja smrt ne bude uzalud, princezo. Sada moramo izdržati. Treba što pre popraviti šumenka. Plavka! Ne možemo ništa. Ne možemo ništa. Pa se malo brinemo za njih. U poslednje vreme šuma nam se suši. Mislili smo da su nevolji. Evo nas, tu smo. Ratujem se. Svi treba u izvor zemlju. Izvor zemlja opasnost. Požuri. Tručko, požuri. Tručko. Nemoguće, Tručku. Nisi ispravan. Tručko, žuri, svi mora da se... Hajde, krećemo! Babka, dolazimo! A? Škorpion! Eto, stigli su! Plavka, sakri se! Ovo sam spremio za ovakvu priliku. Žapo, pripremi se za napad! Da! Čudno. Ne uzvraćaju napad. A možda nemaju kamenja? Samo oprezno. Možda je podvala. Ne gađajte! Došli smo da govorimo s vama. Nemamo mi šta da pričamo. Molim vas, bar nas saslušajte. Spuštamo se, ne gađajte nas. Ne gađajte nas.
Ko vam može verovati? Ko? Vidro, Korko? Nego šta? Spremni za napad? Čekaj, Žabko. Plavka, siguran sam da je prevara. Nije časna reč. Čole, gazda, oni nam ne veruju. Slušaj, Žabko. Došli smo da razgovaramo. Nemojte da nas gađate. Nećete nas prevariti. Šta ste ovoga puta smislili? Kako je nepoverljiv. Žabko, bar da ih saslušamo. Plavka. Dobro. Saslušat ćemo ih spremni za borbu. U redu, ha? Ti si osjećan, Korko, za razliku od ovog vatrenog Žabka. Da. Šta? Žabko. Dakle, saslušat ćemo vas. Samo ne prilazite. Recite šta hoćete. Smiri se. Pa mislim da možemo da sklopimo primirje sa vama. Primirje? Korko, šta je to, a? To znači da se više ne borimo. A, zaista? Da, veličanstvo, škorpion, u stvari mrzi rat. Možemo lepo da se slažemo. Zašto ste onda sasvim isušili izvor zemlju, a? O, pa ovaj... Ne se setim, ovaj... Mi smo pripremili odgovor na takvo pitanje. Da, nismo mi ništa krivi. Nismo mi krivi. A šta je ona, Oluja? A? Pa to, čudovište pripada dami. Veličanstvo škorpion pati zbog toga i zato želi mir sa plavom princezom. Ako prihvatim, borbe će prestati, zar ne? Tačno, a groznu damiju će osuditi. Ne veruj mu, Plavka, to je podvala, siguran sam. Učuti, Žabko, razgovaram sa plavom princezom, izvor zemlje, a ne sa tobom. Odgovori mi, princezo, zar ne želiš da vratiš mir sklapajući primirje sa veličanstvom škorpionom? Ako možemo da vratimo mir? Plavka, ne veruj mu. Ali jedino to sada mogu da učinim. Možda je podvala, ali ako su iskreni... Ne mogu dozvoliti da narod i dalje pati. Bacili su belu zastavu. Oni nemaju nameru da sklope primirje. A sada, drugi napad. Ne daj im da odu! Princeza je skoro poverala. Tu panderu, zašto si bacio belu zastavu? Žao mi je! Prekini napad! Hajde da popravimo šumenka. Da! Gazda, eno... Šta to radi? Valjda želi da se preda. Baš glupo. Bole, spusti brod na vrh planine i uhvatite princezu. Dok se škorpion ne vrati, reci Plavka... Gde je Plavka? A? Šta? Eno je tamo. Jasno, želi da pregovara sa škorpionom. Eto, i sa... O, Bože! Idem da je vratim ovamo. Da, ajde, bojite, Žapo. Otići ću do škorpiona i srediti stvar. Narod ne sme da pati. Potrebna sam im... Kad im dođem, bit će zadovoljni. Dobrodošla, Plavka. Gazda, planina se ruši! Plavka, zanakite po svaku cenu! Hvatajte, da ne pobegnem! O, Bože! Bežimo! Ona jede kamenu planinu! S mesta zarobite princezu!
lepo naći. Gazda, čapili smo je, gazda, čapili smo je. Podite me škorpionu. Zašto? Zašto? Imam razloga. Zašto želiš da vidiš velikog gazdu? Da razgovaram. Baš čudno. U redu, odvešćemo te. Bole, Đole, vraćamo se! Svaćamo! Šta se staje to?